Nema veće ravnice u Srbiji od Mačve. Ona se proteže od Mišara do Drine i od najvišeg vrha Cer planine do Save. To je prostor od 12 sahata hoda. Možeš u dugu danu hodati po Mačvi, a nećeš vidjeti jednog brežuljka. Sve je ravno kao tepsija. Sve što se u njenu crnu utrobu baci, donosi bogata ploda. Lepa su njena polja kad ozelene, a još lepša kad se pozlate zlaćanim vlaćem. Ona vam je kao tuđinka, ne da se svakom poznati, rekao je Janko Veselinović. Zakletva. Lepa je Mirka Pajkovića, lepa ka Božji dan, lepa ka pupoljak od ruže, lepa, prosti Bože, ka ikona Svete Bogorodice, što je izmolovana u našoj crkvi. Al koja vajda kad nas neće da gleda? Mi, bolan, toliki momci i eto, sreten Đokin. Ne možeš, što onaj kazo, oka od njega odvojiti, pa ništa. Znaš u koga se zagledala? U onog bolešljivog Jovu Osaćanina. A mogla bi ga, slave mi moje, odneti u zubima čak na Drinu. Veli, volim mu oči nego svoj život. I grdi je mati, i čiča, i malo i veliko. Nemoj, Mirka, jadna, da sramotiš Pajkovića dom, vele joj žene. Al ona jok. Oću pa oću. Pa dobro, kad hoćeš, nek te nosi belaj. I čiče je dadoše za Jovu. Ajde ti, lepooki, vodi našu sinovicu, ali mi nećemo da znamo više za vas. Imali, nemali, sve jedno. Niti nam trebate, niti vam trebamo. Ajd sad. I ne tražimo vam ništa, veli Jova. Samo nek Bog da života i zdravlja. A kud si pristo, slepče jedan, viknu Ignjat ljutito. Nisam ja baš ni slepac. Zaradio sam da mogu imati kuću. Pa se kucaknu po pasu. Nemoj, ćeri, tako ti živa majka bila. Moram, Najo. Ali on nikog svoga nema. Moram, Najo. Umreću, Najo, ako za njega ne pođem. Nit mogu da jedem, nit mogu da pijem, ni da radim, ni da spavam. Ili voliš da sam živa, ili mrtva. Marica zaneme. A on ti lepo svome Neymaru, majstor Marko, kupio sam plac. Zar kupio? Ja. Sad mi treba malo krova nad glavom. Pa, šta hoćeš? Da mi sa društvom pomogneš da kućerak načinim, pa što ima zarade kod tebe, alal vam. Lepo, sinko. I tamo i amo, podiže ti bome on kućicu, pa kako ima para, nabavi i što je trebalo u kućicu, onda se oženi. Celom selu krivo, a vesela Marica samo se kupa u suzama. Lepo se žena izede. Posle venčanja, na 3 meseca svište žena. Umre od žalosti. Šta ćeš? More, složili se lepo, pa peva onaj kućerak. Mrzeo sam na toga Jovu, al što jes. Ne vredi dušu grešiti. Bio je to vredan i umešan čovek. Što očima vidi, to rukama stvori. Da si video samo što je koješta po kući pogradio, pa da ti pamet stane. O stolice su, o stolovi, o dolapi, na tema ga bilo. Elem, kako hoćeš, oni su živjeli lepo. Ali ne dade Bog. Otišao Jovu u Šabac nekim poslom, pa kad se otud vratio, on tup pa u krevet, nazebom. A bio ti je i onako, samo bela džigerica. Udri Mirka od vračare do vračare. Zagašuju ugljevlje. Jedna veli nagazio, druga na njemu su čini. A Jova pi ovnu vodu, jedi koje kakve trave i ništa.
a u njega upale one crne oči, a duge trepavice sad bacaju senku samo na džologanje. Nema mesa na njemu ni da crva narani, a nos se ušiljio, udeo bi ga u iglu. Sedi jednog dana Mirka kraj njega, pa ga drži za ruku. On zatvorio oči, pa jedva dišuće na Edaret progleda. Mirka. Ona se naže nadanje. Šta je i ovo? On je gleda, a ne trepće. Šta hoćeš? Upita ona blago i ustade. Voliš li još oči moje? Upita on, a glas mu drkće. Dala bi svoje za njih. A voliš li mene? Više nego sebe. On sklopi trepavice i suza se skotrlja niz mršavo lice. Jovo, oči moje, šta ti? On opet otvori oči. I baš me voliš. Volim, više nego ikog, više nego sebe. On se podiže. Mršavo lice poduze rumen, a našu kućicu i nju. Više nego Čičinu, više nego carsku. I nikad je nećeš ostaviti. Nikad. Veliš od sve zbilje. Velim. Daj ikonu. I Mirka se diže, dovati ikonu i dade mu je. Daj leba i soli. Ona donese. Zakuni mi se. Tako mi leba i soli što smo zajedno jeli, tako mi ove ikone Svetog Jovana, nikad ove naše kućice ostaviti neću i nikad tuđeg imena na sebi poneti neću. Ako ovu zakletvu prekršila, Bog me pokarao. Digla ruku, pa gledi u nebo, a obraz joj gore i oči joj se svetle. Mirka, mirišljivo cveće moje, sagni se, poljubi ikonu. Umoči leb u sol i pojedi. Ona i to uradi. Ovamo, srećo moja, ti si sreća moja. Odi, da te poljubim. I uzeje cmakati. De, i ti mene, dela prvo oči. I Mirku obliše suze, pa ga samo ljubi. On se splasti. Sad sam najsrećniji, reče i zatvori oči. Bojao sam se, reče, da ćeš se za drugoga udati, pa kad to pomislim, a u meni se sve premeće, sad sam srećan. Oprosti mi i praštam ti. Zaklopi oči, počuta malo, počuta, pa tek zejnu Edaret. Mirka skoči i zapali sveću, te mu je tutnu u ruku. On otvori oči, pogleda je, zevnu i razvuče usne. I ovaj joj je lepo ostavio posle sebe. Imala je i novaca, a i nešto zemlje. Mogla je živjeti. Zvali su je Čiče natrag, ali ona ne htede. Ostala je sama. Mlada, lepa udovica. Mogla je kud je tela i kako je tela. Ali ona ni da se javi da je živa. Vidjet ćeš je samo nedeljom gde se lepo spremila. Na glavi crna marama, pa ono bledo lice i one graoraste oči nekako umiljatije odbljeskuju u rukama struk bosiljka. I ode u crkvu čim zvono čuje. Prav struk, gospodski korak, a mašeta ka paunica. Samo nema one veselosti i đavolstva, ka što je pre bilo. Kad je vidim ovakvu, ja ne mogu da pomislim da je to ona đavolasta Mirka. A Sreten Đokin crče za njom. Pomisli, nije se teo ženiti pošto se ona udala. Sad kad je već udovica, on je gleda ka mačka ribu. Ama mora moja biti, pa taman da bi ja na kozi oro. Sad je udovica, velim ja. Ja sam se nadao da će ona ostati udovica. Ja, da se nisam nadao, ja bi ubio onog Meljova. Ja slego ramenima, a ima ljudi svakojaki, ja. Samo mi je jako mnogo drugčija, ne znam kako bi joj pomenuo. Očekni malo, još ga žali, rekao ja. I ja velim,
da malo očeknem. Ama da malo posta drugčija. Jok, onaka te onaka. U podne, u ponoći, svejedno. Ne ide nikud, katkad do čiča samo. Ne druži se gotovo ni s kim, sve je sama. Kućica ka košnica, svud čisto i uređeno, a ona radi jednako. Šije, prede, plete, tek je u poslu. Imanje joj sređuju čiče, pa njoj samo ranu čistu donesu. Kad već preovladaju i sustignu se radovi, vidjet ćeš i nju sa njenima gde kopa ili žanje. Malo je i govorila. Pita je šta hoćeš, ona se smeši, pa jel reći reč, ja ne reći. Vidiš ti, Prijo, šta se učini od nje. A, bošnjo je bošnjo, nego ko bi se tome mogao nadati od nakog đavola. Ja, saran i mater, naku čestitu ženu. Nego, znaš šta, ne može to biti da ona baš miruje. Zar ne vidiš? To se i ne radi da svaki vidi. Samo ja bi rekla, nisu tu čista posla. A ko će joj znati najposle? Žene. I baba Stanija, Đurđija Ivanova i Rosa Ignjatova jednog večera dođoše da se uvere. Kad su provirile kroz penđer, videle su je gde se pred ikonom moli Bogu. I tako joj prođe godina dana, ama se i pozna na njoj. Ubledala, lice joj došlo gotovo tužno, a čelo se počelo kupiti. Nema već više one vedrine i mladosti koja je bila. Stvorenje je stvorenje. Njega je Bog stvorio da se muči i pati, ali da malo i proživi. Ne može se to ostati jednak. To je čitava bolest. Eto bara. Ne teče nikud, pa se uvati po njoj žabokrečina i usmrdi se. Tako isto i čovek. Na Mirki se poznalo da joj je bar ostalo dete, pa da se s njim razgovara, da u njemu gleda oca njegova, pa ajdajde. Pa opet ona je silom tela da živi onako kako je i dosad. I živela je. Nedeljom, pošto se s groblja vrati, stane kraj kapije, pa gleda kako svet prolazi ulicom. Stojeći tako jedaret i gledajući devojke koji su prolazile u kolo, pada joj na pamet njeno debovanje. Dan beše lep. Sunce sija umiljato, ka ono ti sunce u proleće. Oko nje treperi zeleni listak, a iz lišća se čuje cvrkut male tičije. Trava ozelenila zemlju, pa te čisto mami da se pružiš na njenoj mekoti, da se valjaš ka malo dete. Baš isti taki dan, isto tako tičija, isto tako zelena trava, a ona sedi u ladu i gleda kako se jaganjci igraju. Dok ti na jedaret pred nju krnjaši Sreten Đokin. Kako dođe, a on sede kraj nje i poče se šaliti. Milo je po obrazu, pa joj turi ruku u nedra i onda je okrete ljubiti. Krv joj sva pojuri u glavu, zaigraše žile na slepim očima, a grlo se osuši na jedared, pa ne može pljuvački da proguta. Srce bije, misliš iskočit će, a na oči se navuče nekakva magla, osjeti da je noge izdaju i ona se privati za babku kod vratnica da ne bi pala. A pred njom Sreten. Pomoz Bog, Mirka. Bog ti pomogo, jedva protepa ona. On se sasvim primače vratnicama. Ona se tede ukloniti, ma ne može ni da se makne. Šta ti radiš? Njoj samo pišti u ušima. Mučiš li se? Pita on opet. A ona nijedne. Mirka, ja gde li je naša mladost i naše živovanje? Sjeti se samo. Ćuti, reče ona. Ćuto bi ja, i tu li si dušo, ali sva mi je pamet kod tebe. Ona ćuti. On je uvati za ruku, ona se strese. Gorele sva ka vatra. Mirka, ona ćuti. Mirka,
A što mi, bolan, bar jednu reč ne rekneš? Što da idem raspamećen kod svoje pameti? Što, Mirka, radiš tako? Ona opet ćuti. Eto, tela si za njega i udala si se. Ja nisam teo da se ženim. Kad velim nisi ti moja žena, šta će mi drugo? Ali eto, Bog je tako teo. Sad si udovica, ali ništa zato. Samo ako ti hoćeš, ja gotov ka zapeta puška. Ona ga gleda kroz maglu, što joj se na oči navukla. Stoji pred njom ka Delija, mlad, zdrav, snažan. I samo da sastave ruke, pa da budu srećni. Oni poljupci goreli su joj na licu. Osjećala je kao da je njegova ruka u njenim nedrima, pa kao ta ruka maša joj se srca, ali tako milo, kada se maša mekanom kadivom. Žar, vatra. Činilo joj se gori sva, pa joj se uzeo kretati avlija oko nje, a ono drveće igralo je pred njenim očima. Gotovo da izgubi svest. Dođi sutra, jedva prošaputa. Hoće li biti sigurno? Kazat ću ti. Nemoj da me varaš. Neću. Gledaše za njim dugo, dugo, sve dok za ćošak ne zamače. Onda uzdanu silno, odmače od kapije i uđe, posrećući u kuću. Svu je probio ladan znoj. Srce samo bije, žile brekću, krv se uzbunila. Ne može da smisli ništa, ne može ni da pomisli ništa. Sedne na stolicu, legne na krevet, skoči i otvori pendžer, hoće da je uguši miris od bosiljka u njenoj sobici. Osjećala je kako joj srce raste kak vasac, pa je guši i davi. Izlete napolje i poče tumarati po avliji, tamo i amo, a njeno rođeno srce kada je pogurkuje i zadržava, a u pameti sama zbrka. I gnevna je. Gazi sve što joj pod noge dođe i podavila bi pola sveta da joj padne šaka. Zlo. Da je ovo trajalo dugo, presvisla bi na prečac, ali je razgali proleće i onaj blagi vazduh. Lepo joj utiša i umiri krv. Ona se vrati u kuću. Nije tela večerati. I šta će joj večera? Ona je sad morala da misli šta će da radi i što onaj kazao kome će se privoliti carstvo. Ne vali mu ništa, mislila je. Lep je, mlad, zdrav. On dobre familije, a pazi me ka oči. U njegovoj bi me kući gledali ka malo vode na dlanu. A i on je meni mio. Samo kad pomislim na ono što je bilo u livadi, ala ume da miluje. Pa kako slatko ljubi. Što ne bi, mislila je dalje. Ta samo jednu noć, pa da umrem, a kamoli za ceo život. I tu joj se opet zažariše obrazi. One pune ruke oko moga vrata, pa one prsi, joj, muške prsi. On diše, a moja glava na njima, a njegova ruka u mojim nedrima, pa njegova usta na mojim obrazima. Ima li veće slasti igde? Pa mi tepa, pa me ljubi. Da izgrizla bi ga svega ka jabuku. Pa skoči sa kreveta. Lice joj gori sve u samoj vatri. Oću. Što ne bi tela? Pa da bi platila i životom, oću za njega. I Bog mi neće ništa. Zar kad sam udovica da se ne smem udati? Smem, Boga mi. I sad odoh. Neću da čekam. Ko će tu čekati do sutra? S Bogom kućo, s Bogom krevetu, s Bogom sve. Ali tu je pade pogled na ikonu Svetog Jovana. Učinio je se da pogleda u nju, pa joj u ušima zazvoni. A zakletva? Zar se odreče zakletva?
i tu joj iziđe na oči smrt njena muža. On, bolan, leži na krevetu i pita je: voliš li, oči moje, voliš li mene? I ona se seti šta je kazala, seti se ikone, seti se leba i soli, sve joj iziđe pred oči. I Kaj Jovan je pogleda ispod oka i pita: zar tako, a? Okamenila se. Ka lopov, kad ga uvatiš na delu, tako joj se oduze i snaga, i moć, i jezik. Ne umede proglaviti ni jedne. Ladan snoj kapaše joj sa čela na zemlju. Ona uvide u jedared koliki je greh tela učiniti u trenu. Zaprepastila se. Šta da radi? Još je, čini joj se, glede oči Jovanove, a onaj leb i so uzbunjuju se u utrobi njenoj protiv nje. Noge joj klecnuše i ona pade licem na zemlju. Pa kad je okupiše suze: Gospode milostivi, sveti Jovane, slavo moja, oprosti meni grešnoj, oprosti mi i ti, Jovu, ne uzbunjuju meni leb i so, ostavit ću ovu kućicu samo onda kad tebi pođe. Privuče se krevetu i nasloni glavu na nje. Tako je preplakala celu noć. Sutradan dođe Sreten. On je nađe bledu i isplakanih očiju. Šta mi reče, Mirka? Ništa. Zar nećeš? Ne mogu. Ne možeš? Ja. A što? Da ti se ispovedim ka rođenom bratu. I tu mu kaza sve. I on to od tebe tražio. I ti se zaklela. A meni ništa. I što si mi juče ono kazala? Oprosti, reče ona moleći. Dobro, zbogom, ne zameri. Ja izgubi svoju mladost, reče on gorko i ode. Od to doba ni ona Mirka, ni daj Bože. Promenila se u licu i stas joj se spustio, a retko gde i ide. Stane obično kod kapije, pa gledi svet što prolazi. U selu su je poštovali. Za njom ni jedne, ni muško ni žensko. Svi su to nekako cenili. Samo sam ti ja smotrio da kad Sreten prođe, ona dugo gleda za njim, pa kad on zaiđe za ćošak, ona uzdane. Kuću je držala ka i pre, radila je takođe, samo tek katkad ostane joj rad u krilu, a suze joj kaplju iz očiju. Te jeseni Sreten isprosi curu. Kad je to čula, ona je pala bolovati. Čim su joj čiče čule, odmah su poslali jednu od žena da je nadgleda. Njoj beše sve gore i gore. Baš je bila strina kod nje. Ona je ležala okrenuta duvaru. Na jedared okrete se strini. Strina, čujem, rode, hoćeš mi učiniti jednu ljubav, tako ti tvog lepog života s mojom majkom. Hoću, rode, otidi čika Đokine kući. A što, diko? Zovni mi Sretena. A što će ti? Ne pitaj što će mi, nego ga samo zovni. Pa dobro, rode. I strina ode. Kad su se vratili ona i Sreten, Mirka je već bila pokojna. Zraka od meseca udarila kroz pendžer, pa joj se oko glave načinio kolir kao ono u svetaca. Upališe joj voštanicu u čelo glave, Sreten priđe, te je celiva. Bog da je prosti, reče i ubrisa rukom suzu. Ljubost je ljubost. Prepuklo je srce. Neko može reći ovo i ono, ali ja ti velim da je ovakvih žena danas malo. Da ih je više, i za nas bi bilo bolje.
sreće.